Oteto. Prokleto. Dobro večer svima, ja sam Stefan Novaković, direktor kampanje Oteto prokleto. Kao što smo i navikli svakog četvrtka već prethodnih nekoliko nedelji, večera se gledamo u 8 sati u večernjem terminu. Moji večerašnji gosti su Vojislav Došan iz Zrenjanina, Petrović Marina iz Sutjeske i Pankarić Ansoler iz Sutjeske također. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo ako da otvorimo, Vojislave, sa vama. Imali smo prethodne sedmice jednu aktuelnu temu u Šapcu, gde se povela neka diskusija sa trenutnim korisnicima te zemlje i istinskim vlasnicima. Pa hajde da malo objasnimo ljudima kako smo uspeli da svi zajedno shvatimo da ipak problem u državi koja pokušava da zavadi narod i da napravi neke tenzije, umjesto da svi zajedno dođemo do jednog rešenja što smo na kraju došli. Pa ajmo sad da prenesemo svim ljudima koji nisu bili u toku, koji to nisu mogli da isprate, šta se tu dešavalo i kako se to odvijelo. Evo, upravo to što ste i rekli, mi smo već duže vreme, a naravno i u emisiji prošle koje sam ja učestvovao pre nego što se desio taj nemili događaj u Šapcu, upozoravali šta znači pitanje nerešavanja restitucije, zašto je restitucija civilizacijski čin i zašto ona sama po sebi predstavlja promenu sistema. Naravno, mi svi znamo da u osnovna ljudska prava spada i pravo na ličnu imovinu. Čovjek bez lične imovine je običan zombi, znači ko nema pravo na rad i na imovinu praktično ne postoji. Znači mi smo trebali još 1989. godine da raskrstimo ovde sa komunizmom, pa smo to odložili još 10 godina, čekali smo ove 5. oktobarske događaje, od kojih naravno nikakav rezultat u tom smislu nije bio, a rezultate smo videli tako u Šapcu. Naime, o čemu se radi? Mi smo govorili da će pitanje nerešavanja restitucije dovesti do sve većih problema, eskalacije, pljačke u ovoj državi, korupcije i tako dalje. To se najbolje videlo u primjeru jednog našeg saborca, gospodina Mirčeta Kurtovića, koji je sasvim legitimno i legalno u kompletnom procesu restitucije koje, nažalost, iako član 46, ako se ne varam, kaže da se restitucija mora završiti za 6 meseci i godinu dana, a to nije slučajno rečeno, baš da se ovakve stvari ne bi desile. I po članu, čini mi se da je član 62, gospodin Kurtović je imao pravo, ono što bi ja uradio, da stavi zabeležbu na kompletnu svoju imovinu koja je u postupku restitucije. Znači, ako postoji neki postupak pred ovom državom o vraćanju imovine i ako je postupak vezan za konkretne predmete i konkretnu imovinu, znači građevinske parcele i poljoprivredne, ne vidim razloga zašto mi koji smo oštećeni u ovom postupku nemamo prava da postupimo po zakonu i stavimo zabeležbu koju je morala agencija da stavi još pre davnih 10 godina dok se postupak ne završi. A ceo problem je nastao u zameni teza, odnosno želji sistema, ja neću da kažem ni vlasti ni opozicije, nego želji sistema da nas međusobno posvađa građane ove zemlje, jer mi znamo da u Srbiji najčešće i svađe nastaju zbog imovine, znači svađaju se i brat i sestra i otac i majka i svi u kući kada je pitanje imovine nesreće. Mi restitucijom želimo da ta pitanja imovine rešimo ne samo našim porodicama, nego u ovoj državi, a posledica je ta što su oni nas podelili i oni su praktično sistem je, ovde pričamo sad o Šapcu, ali to nije samo Šabac, to se dešava svima nama. Opet napominjem da nas ima 150, 200 hiljada ili više porodica koje su oštećene. Jednostavno neko je, kako sam i u prošloj emisiji rekao, mi smo opljačkani bar 3 puta. Prvi put smo opljačkani, počevši od 45. kada nam je čini mi se 48 osnova, to je trajalo od 45. do 50. ja mislim 8. ili 52. godine, pljačkana po 40 osnova imovina. To je prvi put smo tada opljačkani, znači kada je bukvalno neko došao sa listom papira u kožnim mantilima i rekao je marš sa ovog, ovo je sad moje. Drugi put smo opljačkani u tim pljačkaškim privatizacijama. I treći put ovim zakonom koji pokušava da tu pljačku legalizuje. Ali naravno, čim se nešto radi protivzakonito, protiv zdravog razuma, naravno da dolazi do ovih stvari. Jer za sve ovo vreme, čak i dok se obavlja proces restitucije, naša imovina koja je u tom postupku je besomučno prodavana. Iako su ti, to tvrdim i to mogu i da dokažem, koji su prodavali našu imovinu, u ovom slučaju je to u pitanju opština Šabac, vrlo dobro znali čije je to imovine da je u postupku restitucije.
Posao agencije je bio da, što je logično u svakom sudskom postupku koji vi kao običan građan, da kažem, u bilo kakvom imovinskom pravnom sporu, imate pravo, ako je neka imovina sporna, i u nekom sporu, imate prava upisa zabeležbe da se ta imovina ne može oprometovati dok se proces ne završi. Znači, u slučaju Šapca je došlo do toga da je jednostavno sistem koji je tamo bio u tom trenutku na vlasti rasprodao i poklonio imovinu koja nije smela da se pokloni, samo zato što agencija nije radila svoj posao, a to je da upiše zabeležbu, i onda kada je gospodin Mirča Kurtović upisao zabeležbu, a sve po zakonu, on je zamenom teza prozvan da ucenjuje ljude, da reketira, zato što postupa po zakonu. To sistemu našem odgovara zato što je isključivo sistem kriv i onaj koji je trenutno na vlasti, zato što nije taj proces završio na vreme i ostavio je da se mi međusobno građani, znači i oni koji se nalaze na našoj imovini, to možemo i kasnije da pričamo, mi znamo i kako se dolazi do te imovine, u ovom slučaju znači i oni su uvučeni u ovaj proces, ne svojom voljom ili svojom voljom, ali treba da znaju da smo mi i na njihovoj strani, znači da mi imamo rešenje. Znači mi, i ovom priliku se njima obraćam, mi ne želimo te ljude da iselimo sa imovinom koja se oni trenutno nalazi, koja jeste sporna. Mi imamo rešenje, a to jeste o čemu stalno pričamo, zamenska restitucija, znači da nam se u ovom slučaju gospodinu Kurtoviću za njegove hektare imovinu da neka druga imovina iste vrednosti. Na taj način će i ti građani, protiv kojih mi nemamo ništa protiv, čak i ne ulazimo u meritum kako su oni došli do te imovine. Da li su do te imovine došli za realnu tržišnu vrednost, u šta sumnjam, da li su došli do te imovine bez korupcije, da se ne dele plave koverte, mi ne ulazimo u to. Mi zahtevamo da nam država od te silne imovine koju ima dodeli drugu vrednost, iste tržišne vrednosti, i na taj način nas obešteti, što je pošteno po zakonu i po ustavu, a da ti građani koji su se na bilo od kojih ovih načina našli na toj imovini imaju legalno i legitimno pravo da legalizuju tu imovinu. Znači, mi imamo rešenje, ali niko se nije udostojio što se tiče vlasti onih koji su, mislim da je u to vreme bio gospodin Zelenović, koji je sad opozicija u parlamentu, za vreme njegove vlasti se besomučno rasprodavala imovina gospodina Kurtovića, kao što recimo u mom slučaju, da spomenem, u opštini Stari grad imovina rasprodavala za vreme vladine Srpskog pokreta obnove i Vuka Draškovića. Iako su svi oni kao veliki opozicionari bili za promjenu sistema, ali jednostavno na papirima se tačno vidi ko i kada šta prodavao. Znači, mi nudimo fair rešenje. I da napomenem da ova država ima ogromnu imovinu na svom raspolaganju, što nije dobro za građane, jer obično je ta državna imovina kojom upravlja takozvana vlast isključivo plen partije koja se trenutno nalazi na vlasti. Po meni je bolja varijanta da je što je bilo u staroj Jugoslaviji, da je većinski kapital, da kažem privatan, onda imamo jaku srednju klasu koja je dobra kontrola vlasti. Hoću da kažem da prema nekim procenama, ali to je vrlo grubo, da me ne shvatite pogrešno, sva imovina koju mi na 150 i kusur hiljada potražene prevazilazi nekih 5% ukupne imovine kojom raspolaže država Srbija u državnom vlasništvu, jer tih praktično 90% možda ljudi više ne postoje i naslednici, znači njima ostaje još, da kažem, 95% imovine raspolaganja. Pa je malo. Znači mi tražimo 5% da se napravi mir u kući i red. Znači moguće, samo je pitanje dobre volje i to je... Da kažem, vrlo lako, znači, naš zahtev je, pored smene direktora agencije, izvinjavam se ako dužim, znači, pored smene direktora agencije i upravnog odbora, odnosno mi da imamo, mislim da upravni odbor ima 5 članova, onda mi tražimo 3, mora u svakom demokratskom društvu mora postojati sistem kontrole. Znači, mi smo opozicija praktično onda u toj agenciji, mi moramo da vršimo kontrolu. O tome možemo isto razgovarati. Prema tome, rešenje je vrlo jednostavno. Treba jednu rečenicu izmeniti iz onog crkvenog zakona, da on važi za sve građane. Mi smo sve svoje probleme, mi možemo to rešiti za par nedelja. Hvala vam na detaljnom odgovoru. Recimo, s obzirom da je gospodin Došan
često ovdje naš gost, vi ste prvi put sad ovdje sa nama u emisiji, naravno ne i posljednjeg, još ćemo se družiti i snimati ovakve emisije. Evo za početak, gospodine Pankarićan, predstavite se nam, dolazite iz Vojvodine, to je najplodnije zemljište, znam također da ste poljoprivrednik, pa ajte malo da iz tog ugla poljoprivrede iznesemo šta vi to potražujete, šta biste sve sa time uradili kad bi vam se to vratilo. Pa vidite ovako, znači dolazimo iz Sutjeske, to je jedno malo mjesto pored Zrenjanina. Znači tu kod nas u našem selu, Ataru da kažem tako, ima dosta državne zemlje, a na primjer mi koji potražujemo, to je kao što je rečeno malo prije, to je jako smiješno naspram toga koliko to treba da se vrati, a koliko ostaje. Tako da i mi smo isto za to, znači nećemo obveznice, nećemo, znači hoćemo da nam se vrati, pošto ima odakle da se vrati ta znači zemlja, da nam se vrati sad, s obzirom na klasu, na šta, nije bitno, znači zemlja, da mi nastavimo da radimo, znači da doprinosimo, da kažem, tom zemljom, znači da stvaramo i dalje, znači, kako vam kažem, mislim, pa, da koristimo, na taj način ekonomija se podiže, tako je, sve je, umjesto da ovako da nas ucenjuju s tim, znači vrednostnim papirima ili kako već to kaže, to ne pristajemo na to i znači to nećemo, gotovo. Tako da nama je prvenstveno zemlja, znači nam treba nazad, ne da bi je prodali dalje, nego znači da bi je nastavili da radimo pošteno i to je to. Kao što su naši preci radili, tako i mi bi da nastavimo tako. Jasno. Recite mi, gospodine Petroviću, i vi ste također poljoprivrednik i časkali su malo i pre ove emisije, skoro ste i rekli ste da ste pravili izvanrednu rakiju i dajte da ispričamo ljudima kako to može da utiče ceo proces restitucije na celu ovu državu, ne samo na potražioce, već jednostavno na celo naše društvo, da je to jedan iskorak napred i civilizacijski i generalno gledano i kroz privredu, ekonomiju i na sve načine dižemo, a Vojvodina je najplodnije zemljište. Jeste, pitanje vam je malo kompleksno za moj odgovor, već malo možda kraće od toga što očekujete, ali prvo da kažem da ova parola što stoji ispred oteto, prokleto, baš i ne važi za sve. A inače sam iz istog mesta gdje kolega, isto se bavim poljoprivredom i najkraće i najblaže rečeno, s obzirom da sam učesnik te restitucije, među papirima što sam tražio kao dokument šta je oduzeto, piše lepo da je oduzeto u ime naroda. Ovako najprostije rečeno, u ime naroda ja smatram da to treba se vrati. Ako mi pripada ovom narodu, verovatno smo i mi narod ove države. Država mora da pripada narodu. Verovatno tako, to je moje neko razmišljanje. Inače, od sve te zemlje što bi mi sad potražili, naravno tu spadaju porezi i doprinosi od koga bi država imala koristi. Mimo toga, lično ja od toga samo živim. Isključivo se bavim poljoprivredom, oduzeto mi je 2 puta, ne meni, mom dedi, ja kao naslednik, još nisam dobio nijedan jedini odgovor od Agencije za restituciju. Par puta sam gledao gospodina Sekulića na jutarnjem programu, čak nije ni bitno, više i ne mogu da gledam jer servira jednu te istu priču svaki dan, svaki put, tako da mi je to više postalo vređenje inteligencije, to je cirkus. Šta će biti, ne znam koliko da kaže sad da sam optimista, nisam, ali evo, potrudit ću se i dalje da učestvujemo u ovakvim emisijama i na terenu koliko god se bude moglo da se to vrati u naturi. Svi ljudi, svi potražioci moraju da uzmu učešće, bar minimalni neki doprinos. Problem je što ljudi nisu ni toliko upoznati, a recimo nisam ja baš toliko mlad, kolega je mlađi pa više ima iskustva s tim, ali u principu ljudi ne znaju šta se dešava, tako da je to sad ostalo na nama da ih uputimo, da proširimo tu poruku da se čuje. Recimo, pomenuli smo, sad ste pomenuli i Strahinju Sekulića i Agenciju za restituciju. Koliko dugo ste vi već u toj borbi? Slagaću vas, ali mislim da je 15 godina jako malo. Od samog početka restitucije, čak mislim da sam i pre toga bio nešto upoznat s tim, tako da sam krenuo u traženju svih tih papira do kojih smo jedva došli. Šta više, mislim da je to bilo namjerno, da se ne bi mogli doći do te dokumentacije. Ipak smo uspjeli, nešto sam konkretno ja našao na tavanu ili nije bitno od tih papira.
nešto sam priložio, na nešto sam dobio odbijenicu na koju sam morao uložiti žalbu i dobio sam posle toga odgovor da se usvaja ta žalba. Sad ćemo vidjeti šta će se desiti u narednom periodu, mada evo, od tada je prošlo 3 godine, nisam dobio nikakav odgovor. Znači, konkretno za Strahinju Sekulića ne mogu da kaže ništa ni loše, ali ništa ni dobro. Ja sam baš htio i da vas pitam, ali već ste mi i dali odgovor, kako je vaše iskustvo sa samom agencijom za restituciju, jer tu imamo član 46 koji jasno kaže da svi jednostavni slučajevi sa kompletnom dokumentacijom moraju biti rešeni u roku od 6 meseci, a svi malo kompleksni u roku od 12 meseci. Pa vi u tom trenutku kada ste predali tu papirologiju, jer se udostojio neko da vam se javi u roku od tih 6-12 meseci ili je eto prošlo 11 godina i vi dan danas čekate neki odgovor? Od priloženja te žalbe, pošto imam po 2 zahteva potraživanja, po jednom zahtevu još nemam ama nijedan jedini niti odgovor, niti obaveštenje, jednostavno kao da nisam priložio nikakvu dokumentaciju. A po ovome, rekao sam vam malo pre da sam dobio odgovor da mi se usvaja žalba, to je bilo pre 3 godine i to je stalo na tome. Tako da više nemam nikakvih informacija, to je to. Jasno. Šta će biti, vidjet ćemo, ali konkretno Agencija za restituciju čini mi se da i ne radi ono što treba da radi, ili ako radi to je jako sporo. Da vam ne govorim sad o tome što oni nude te obveznice ili to je jako malo i recimo konkretno ja to neću ni da pristanem i niti me interesuje, niti želim da učestvujem. Niko i ne treba da prihvati da uzme to jer to je vređanje inteligencije, to realno nije ni realna tržišna vrednost, niti je to tih 15% kako oni procenjuju, stvari to na kraju kad se izračuna nije ni 15% od onoga što potražujete, nego jedno 5-6%, gdje bi vi imali za par... Manje od 1%. Recite mi sad, eto već kad smo ušli ovo Vojislave, malo pre ste pomenuli rešenje. Ajde sad da objasnimo tim ljudima konkretno kako mi dajemo rešenje. Šta je to rešenje i za istinske vlasnike i za trenutne korisnike zemlje? Jer pretpostavljamo, ajde da idemo da postoje savesni i nesavesni kupci. Neko svesno imao informacije da je ta zemlja oteta i da nema čistih papira, pa je kupio, a neko je obmanut od strane nekih katastarskih službi, lokalnih samouprava ili već u zavisnosti gde je kupovao tu parcelu. Ajde sad da pozovemo i njih da nam se priključe u ovoj našoj borbi i da kažemo šta je to rešenje za sve nas. Naravno, ja sam i u toj diskusiji koja je bila na Facebook grupi vezano za ovaj problem u Šapcu pokušao ljudima i nadam se i uspeo da objasnim da mi ne želimo da se svađamo. Jer država u kojoj živimo i sistem i vlast se koristi onom floskulom zavadi pa vlada. Znači oni su sad problem koji su napravili kroz nesprovođenje restitucije prebacili na građane. Kao i za sve probleme koje ova država ima, uvek je neko drugi kriv, kao što je Tito govorio, čuvena Titova rečenica ko se seća, voda je uvek čista na izvoru, ali se zaprlja na kako ta reka, znači mi obični ljudi smo zaprljali tu reku i tako i u ovom slučaju po titoističkom sistemu mi sad treba da se međusobno svađamo, koljemo, sudimo, jer u principu da ti ljudi ne shvate pogrešno, mi smo tu u pravu. Znači vi kad kupite nešto ukradeno, ja sam to pokušao lepo da objasnim, kupite ukraden automobil, stan koji nije čist, znači ako kupite ukradeno vozilo, vi krivično odgovarate, oduzme vam se vozilo, nema nikakvog obeštećenja, znači to isto nešto što neko nije smeo da proda, niti da kupi. S druge strane, znači u većini slučajeva, nažalost, ti ljudi koji su kupovali, ja znam, recimo, ja sam u prošloj emisiji iznao konkretan primer za stanove koji su prodavani u Beogradu, na svakom kupo-prodajnom ugovoru je stajalo da je stan predmet nacionalizacije. Prema tome, svi ti ljudi koji su kupovali drugo, znači tu su mogli da vide i drugo mogli su da shvate da je neka cena koja je i 100 i 1000 puta manja od realne vrednosti, znači da kupujete, kao što biste kupili BMW koji košta 100.000 evra za 1000 evra, na primjer, pa vam je jasno da možda možete ga voziti u vašem gradu, ne možete granicu da pređete. Sigurno niste mogli da verujete da vam je neko prodao nešto što vredi 100.000 za 1000. I naravno i u tom smislu oni i tu pokušavaju da nas posluđuju, da bi skinuli odgovornost na sebe. Ono što svima nama treba je ta sabornost i ujedinjenje. Znači, država je njih prevarila. Ne, znači oni kažu pa vas je država prevarila, misleći na nas koji zahtevamo tu imovinu iz restitucije, jer s tim zakonom da nas se nudi tih bednih 15%, mogu i da objasnim kasnije ako me pitate šta to zaista znači ta matematika, da ljudi znaju koliko je to
Jer svaki iznos koji pomnožite sa nulom daje nulu. Znači, jednostavno, mi moramo ljudi da informišemo, da im objasnimo da mi nismo njihovi neprijatelji, ni tim zaštićenim stanarima, o čemu ćemo isto, nadam se, razgovarati, ni tim, kako ih neko naziva, uzurpatorima naše imovine. Jer izvinite, ako ste vi na nekoj parceli ili stanu koji je sporan kupili to za neke male pare i vi ste u problemu, ali mi i tu nudimo rešenje. Mi ne ulazimo u odgovornost. Odgovoran je tu i onaj ko je kupio i ko je prodao, da se razume. Ali mi to čak ne gledamo, naša ponuda, fair ponuda, odričemo se tog stana, te njive za koje smo i emotivno vezani. Izvinite, vi isto obrađujete njive koje znate, prolazite pored njiva vašeg pradeda. Ja prolazim pored zgrade, muka mi je tu kad prolazim kroz Solonsku. To je nešto što je nama... Znači, mi se i toga odričemo, ali i nudimo fair ponud, dajte nam nešto, neke druge stanove koji nije gradio moj praded, znači njive koji nije vaš pradeda obrađivali iste vrednosti, da mi možemo našim poslovima se bavimo, a vi to legalizujte. Znači, to im je jedini izlaz iz ove situacije, jer mi ne ulazimo u osnov sticanja. Ako budemo ulazili u sudski proces, znači ako ne bude država bila u roku od nekoliko meseci, imamo zahtev koji ističe, pomoćite mi vrlo brzo. 16. septembra. Tako, mi od tada ćemo koristiti sve legalne i legitimne načine da dođemo do naše imovine. I onda će svaki taj predmet, svaki stan, svako zrno peska, svaka kuća, svaka cigla se otvori od 45 ako treba i pre, jer mi imamo dokumente i pre, pa do današnjih dana. Da vidimo kako je u katastru, kako je na volšeban način, kada ja nisam stručan za te pravne stvari, jer recimo kako iz gruntovnih knjiga, kad se prelazilo u katastar i tako dalje, odjednom. Znači, ja se dobro sećam kad sam gledao papire za konkretno njive mog pradede, znači, do tog prelaska u katastar se ta državna imovina i vodila na, recimo konkretno u mom slučaju, Đoku Ristića ili na nekog drugog. Znači, čak i nije se vodila njive na državu. I na volšeban način, kada je se prelazilo u katastar, što ćemo mi i tekako, ako nas se ne budu urazumili i prihvatili našu ponudu. Znači, mi ćemo tu, kako sam rekao, Pandorinu kutiju da otvorimo, znači ćemo da vidimo ko je, kada i u kom momentu stavio prst u med i počinio krivično delo. Onda su to krivično delo. Ovo što mi nudimo, gospodo, jeste da se na jedan fair način napravi win-win kombinacija. Vi ostajete u vašoj imovini, mi se nećemo ulaziti kako ste vi došli do nje, a nama da se dodali druga imovina iste vrednosti. A mi naprosto smo prinuđeni da uđemo u te postupke i u zabeležbe iz razloga što s punim pravom štitimo svoju imovinu. Pa onda neki oni štite svoju imovinu pa da vidimo ko će nas suda da dobije. Mi nudimo fair rešenje, jer mi nećemo, pomenuli smo ovde te bedne obveznice, znači to je zaista, ja ne znam, pitao bi te ljude, evo da im se desi sada, mi dobijemo, a dobili bi su, možda za 100 godina, možda za 50, možda za godina, da njihovi unuci moraju da izađu iz te imovine i da im država po istom modelu za obeštećenje za njihovu tu njivu koji su kupili kuću, koji su živjeli 50-100 godina, ponudi par kutija žvaka i kutiju za šibice. Kako bi njima bilo? A to jeste kutija šibice mesečno u proseku. To što gospodin Sekulić kao direktor agencije priča da smo i tu najbolji u regionu, što je čista laž i glupost, znači region, sem, da kažem, ove bivše Jugoslavije, ne računajući Sloveniju, to odavno sa restitucijom završilo još početkom 90. Rumuni su imali nešto problema, to možete vi reći, pričali ste mi, automobili su to iz nekoliko puta, na kraju su i to odradili, mi nismo mrdnuli. Znači, te obveznice nama, to sam i rekao i u prošloj emisiji, nudio Tito konkretno za zgradu i za vinograd. Isto je ponuđeno, ne znam, 20-30 godina i znam da je moj otac i baba su pričali da je to vrednost jedne kutije šibica. To je to, ljudi, isto, znači mi smo se od titoizma nismo mrdili i mi kao naslednici imovine ljudi naših predaka nećemo dozvoliti da nas, ne samo da, to nije čak ni poniženje, to je ispod toga, to je ispod svakog ljudskog dostojanstva da direktor jedne agencije kaže pa nećete ni vi ostati bez ičega. Pa ko je on da stavlja ruku u moj novčanik? Ko je on da kaže tebi je sad dosta ova kutija žvake, a ti ćeš da imaš 300.000 dinara platu mesečno. Iz tih razloga mi tražimo smenu, onda je častan čovjek, ja razumijem, on štiti svoje radno mesto, spremačica tamo koja radi štiti radno mesto, oni žele da tu dočekaju penziju, da i rade i pravunuci, ali ta agencija je tu bila namenski
da sa 6 meseci do godinu dana završi posao, ne da dočekaju penziju i zlatni satić tamo. Znači, to je ti to izam. A da pritom se nama kaže da ta kutija šibica, evo to ti je to, kako je onaj jedan na grupi u Šapcu napisao, poljubi ili ostavi. Pa mi to nećemo dozvoliti. Ali kao gospoda i neko ko ima neko poreklo, nudimo fair rešenje. Vi ostajete tamo, podržite nas da ne bi ušli u sudski proces, podržite nas sa našim zahtevima. Tog momenta kad mi dobijemo našu imovinu, kogod od nas je stavio zabeležbe i sve što je po zakonu će to povući, tog momenta. I oni mogu to da legalizuju. Do tada, znači moramo da shvatimo smo svi problemi. Ne samo ti ljudi, nego i penzioneri i radnici koji nisu primili plate i nisu plaćali. Svi smo u istom problemu, a to je povezano. A priča počinje od restitucije i završava se sa tim. Apsolutno, imamo i danas izvršitelji koji su samo 45 su upadali u crnim mantilima, a sad ovi dolaze sa policijom u odelima pa izbacuju i otimali iste matrice. Recite mi, gospodin Sorel, sad kad smo pomenjali poljoprivredno zemljište i njive, kad prolazite vašim krajem i vidite njive koje su pripadale vašoj porodici i precima, koje su to emocije, jel vas zastane, kako se osjećate, ajde da i to čuju ljudi, jednostavno moraju sve da znaju kroz šta prolazite. I sa emotivne, sa ljudske strane. Vidite ovako, nije sve jedno. Znači ja znam, ajde od otac mi je još živ, znači on mi pričao, on je bio mali kad je to oteto njima i ostali su bez ičega. Sad, ja isto kad prolazim onuda, nije mi sve jedno. Znači isto tako volio bi da mi to bude tu, da ja to obrađujem. Sad, kod nas isto u selu, baš mislim dobro je ta tema rečeno kao da svi treba se pridružiti. Mi nećemo da otmemo to od nekoga gdje je sad ta zemlja. Ja znam tačno po katastarskom broju gdje je, čija je, kod koga je zemlja, ali ne možemo da napravimo novu nepravdu. Ali ima toliko državne zemlje, dajte nam odande i secite neko ko zaslužujemo, nego koliko na je naše pripada, toliko i secite i dajte to da se nastavi, a oni nek rade svoje dalje, kako je dobijeno, kako je sticano, to nas ne zanima. Znači samo treba da i nama bude vraćeno to što nam pripada. Sad u selu kod nas, mislim, ljudi su vezano za tu temu jako dirljivi. Zato što kao da treba da mu otmeš iz oka. Kad spomeneš tu temu, trebao bi da se vrati to. A što da ti se vrati? A kako što? Pa sam ja to ukrao, mislim, što mi je oteto to. Razumete? Mislim, tako da, mislim, kad pitaš nekoga ko sad ima, kroz razgovor, ajde s drugarima, sedimo, pričamo, pa sad oni imaju. Ja kažem, zamisli sad da preko noći dođe kod tebe neko i kaže, ne radi, nemaš više, daj te traktore sve, kao što su konje nam oteli, jer se konjima radilo. Znači to, isto tako sad dođe, kaže traktor, daj vamo, daj ovo, daj mašinu, pa kako da dođu, sad mi uzme, a kako? Pa kako su meni došli uzeli? Isto tako i tebi mogu da dođu da uzmu. Zamisli sad to, stavi se ti u moju situaciju. Nije im sve jedno, znači nikome, ali mnogi nisu za to, ne podržavaju. I dalje je to... Pa moramo i kroz ovakve emisije, kroz interakcije, da ljudi shvate da mi nećemo da otimamo njihovo. Ne treba nama njihovo. Nama treba samo naše nazad. Znači ne treba mi da pravimo nove nepravde. Samo što nam je krivo, mislim, idemo u crkvu, sve to stoji, opet se vraćamo na tu versku zajednicu, znači na crkvama je vraćeno. Znači, mi smo... Ipak je diskriminacija, znači šta smo mi? Ja sam vernik isto i poštujem crkvu, ali mislim da je napravljena diskriminacija. Jeste, evo, pa kako se i kaže, evo, prvenstveno, jednaki pred Bogom, jednaki pred zakonom. To bi tako trebalo da važi. A evo mi kao udruženje koje se bavi restitucijom Srpska liga dobili smo napismenu podršku svih verskih zajednica u Srbiji koji podržavaju svu ovu našu borbu. A znamo da je 2005. godine donet crkveni zakon gdje mi sad samo tražimo izjednačavanje sa tim zakonom. Evo recite mi malo o tome kako vi to vidite, šta se sve time dobije i da li bi bilo to finalno rešenje? Pa verovatno. Sigurno bi to bilo finalno rešenje kad bi bio isti zakon kao i za kažem vam, ja sam vernik, poštujem crkvu, pravoslavac sam, ali mislim da je napravljena diskriminacija što se tiče tog zakona. Crkva naravno nije kriva, to kao na kraju krajeva ni ovi ljudi što su nasledili, ne nasledili nego dobili od države u to vreme, ja ne krivim ni te ljude. Ali jednostavno kad nešto postoji i može da se reši,
kroz substituciju, naturalno, naravno, ajde da vam kažem i to, da nismo ni znali šta znači ta reč substitucija, jer kad je to krenulo sa restitucijom, mi smo bili srećni, mislili smo da to će biti to, i međutim, ispalo je da od toga nema ništa. Znači, nama treba substitucija, neka urade taj zakon kao što su radili za crkvu i mislim da će biti problem rešen. Jasno, to je i jedino rešenje. Recite samo kratko da se vratim samo recite nam vaše iskustvo sa Agencijom za restituciju. Pitao sam i gospodina Petrovića, volio sam i u prethodnoj emisiji to evo da čujemo i vaš. 11 godine tamo neko direktor prima platu od naših para. Kroz šta ste sve to prošli? Prvo neljubezni, znači kad god tamo priđeš, ja imam utisak kao da trebaju oni iz svog džepa da mi vrate, znači to. Nikakav pristup komunikacija, nikakav na telefon, niko se ne javlja, znači mi moramo sad od kuće da sedneš u auto, treba da odeš da pitaš ili da sad tu mail da šalješ, ne znam, mislim to su stvarno gluposti. A drugo, znači za tih 11 godina ni jedno, evo kolega on je dobio to jednom, znači kao neku dopunu dokumentacije gde su ga kao odbili zbog toga. Ja jesam dobio za jedan zahtev da treba dopuna, ali traže neke papire koje znaju da nema, da ne postoji. I oni tačno to traže, znači odgovor nismo dali nikakav na to kad već je dato sve priloženo šta smo imali. I sad oni traže, ne znam, neku mesnog narodnog odbora, neku potvrdu, a mi imamo konačnu odluku o dodeljivanju. Pa šta ti to znači? Znači, bitno ti je to prvo, a nije ti bitno ovo kome tačno imaš uvid šta je oduzeto i koliko, količina i kome je dato. Pa mislim, šta hoćeš više od toga? Pa mislim, stvarno, ali oni to namjerno da bi odužili, da bi to mi odustali, da to naprave, eto, od ovoga... Pa da jednostavno ljudi odustanu. Tako je, da odustanu, zato što već mnogi i koji jesu, imamo mi tu još par ljudi u selu, kad im ispomeneš to, želeli bi, ali već ne vide kao tu neko rešenje i onda slabo se uključuju u svemu ovome i traže slabo i tako. Mi smo išli i tražili dokumentaciju koje kuda, iako znali smo da će da nas odbiju i po arhivama i pravili su nas budalama, da kažem tako, probajte tamo, probajte u, ne znam, u arhivu Srbije, ovo, ma kakvi, svugde. Kad dovedu u arhive, to je dobro Praševo, buba, da vas napadnu, da ne može čovjek da se odbrani. Za čitanje, odemo u čitaonicu, pa nam tamo oni donesu te, što vi kažete, ovako sve prašnjave, te knjige, pa onda mi tamo uzmemo pa listamo. Ne znamo ni šta listamo. Ne znam, pa mislim, listam, gledam, vidim, svega ima, samo nema naše. Znači, tačno smo stekli utisak da nas tamo i neko iz agencije, zafrkava. Šalje me po nešto što zna da neću naći. I radite posao agencije. I radim posao agencije, tako je. Znači, što bi ja išao to da tražim? Kako je za 53. vraćeno sve, za 2 nedelje je sve rešeno. Sve su imali dokumenta. Kako je, za to je moglo za 2 nedelje, ovo ne može. A samo je par godina još, mislim, unazad. Tako da... definitivno se vidi da nemaju volju, znači trenutno da vrate i gotovo, tako da... Na nama je da se izborimo, da se svi zajedno ukrupnjavamo, ujedinjujemo jednu priču i da ova 2 glavna zahteva istaramo do kraja. To je smena Strahinje Sekulića i raspuštanje tog upravnog odbora, da bi mogli da delegiramo ljude koji će raditi u interesu potražioca i onaj finalni zahtev, to je izjednačavanje zakona sa crkvenim. Recite mi, gospodine Došan, vi ste i poverenik Srpske lige u Zrenjaninu. S obzirom da su već drugi mesec u kampanji Oteto prokleto, svakodnevno se javlja dosta ljudi. Kakva su vaše iskustva u Vojvodini? Kakav je odaziv ljudi? Kakva je energija? Energija, mislim da se polako pokreće, što bi se reklo, i da je energija naravno ne uništiva, to znamo iz fizike i čujemo se mi povremeno, evo, i pokušavamo da se, što se kaže, vratimo u kolosek, jer to je naša, pre svega, dužnost i prema našim predsima, a i prema nama samima, da ne smemo da ovakvu nepravdu, ovakvu svinjariju i kriminal i zločin zaboravimo, što oni pokušavaju tim, kako si lepo rekao, iznurivanje, tako dalje. Znači, maksimalno ćemo se aktivirati i češće i viđati, jer mi moramo objasniti svima značaj restitucije, da se ovakve stvari koje smo spomenuli, jer sve više se ljudi uvlače zbog ovog problema. Jer vi kad neki problem i u životu ne rešite, on implicira
gomilu problema koji se nižu. Stavljanje stvari po tepih i to neće moći do beskraja. Mislim da ćemo već od septembra imati odgovor vlade na ovo pitanje, jer argumenti su na našoj strani, pogotovo za agenciju. Stvarno, što tražimo jeste tako, jer praktično ovo što ste i rekli, mi radimo njihov posao. Nije naš posao da idemo za ono što su oni ukrali, odnosno njihovi preci, da kopamo po podrvima. Znači, ti dokumenti, pogotovo što ste spomenuli agrarni sud, to im je glavna, što bi rekao, kolokvijalno fora. Začkuljica kao. Tih dokumenta nema, ta dokumentacija je spaljena kad se iz sudskih arhiva išlo to sam ja čuo i to se zna, da oni su to sve teli da sklone, ali moraju da, znači, i tu ne poštuju zakon. Znači, ako ste vi državni organ, agencija, ako država bila dužna da čuva te arhive, presude lažne, agrarnih sudova, narodnih sudova i tako dalje, znači, ako oni nemaju neki dokument, ne može od nas to da traži. Znači, mi smo papirom o oduzimanju dokazali ili tamo gruntovnim da je to bilo naše. Do pljačke. Ovo ostalo, ako oni nemaju te papire, podrazumeve se kao da ima. Evo da, sad ide i tu diskriminacija. Vi kao građani, recimo, ne platite neki komunalni račun. Da li to voda, struja, i posle pre zastarevanja, nije bitno, posle određenog vremena, oni vama kažu niste platili. I vi ako nemate priznanicu, vi ćete morati ponovo da platite. Ali to za njih, znači kada oni izgube, onda to ne važi. Dosta je bilo kršenja ljudskih prava. Prema tome, agencija je trebala bude samo taj servis i protočni bojler da taj posao za godinu dana maksimalno završi. Nisu uradili ništa i mi želimo da vidimo šta su oni zapravo uradili. Ja bih samo teo da dodam, ako imamo vremena u emisiji, kako izgleda to njihovo vraćanje. Jer po direktoru Sekuliću je agencija vraćanja kad vi dobijete onu čuvenu pravosnažnu presudu, odnosno ne presudnih rešenja, izvinjam se. Možete slobodno sad. A koja bi i bila i trebala da bude presuda. Jer pazite, agencija je državni organ. Kao što je sud državni organ, kao što je policija. I sad zamislite perverziju da sad na tu pravosnažno rešenje državne agencije koje je formirala vlada se žali pravobranilaštvo neke opštine koje je opet vlada formirala. Znači, državni organ, to je pravni nonsens, to je, razume, odugovlačenje procesa i tako dalje. Znači, nije vraćena imovina samo ona gde vi dobijete to rešenje, tu tek nastaju, prvo, jako malo je takvih rešenja doneto, onda vi onako, ja znam u mojim primjerima, radosni konačno ste dočekali da vam se nešto vrate, tek onda ide korak. Ja sam nešto prošli put u emisiji govorio primjer jednog stana koji je otkupljen čak za 700 evra, stan od 36 kvadrata u centru Beograda. Kako, i to je pravnosnažno rešenje da je nama, recimo, taj stan vraćen, ne taj konkretno, nego sličan stan gde imate takozvane zaštićene stanare. Mi ovde, ako imamo vremena, samo bih kratko objasnio šta vas čeka. Znači, postoji fenomen zaštićenih stanara koji mogu biti fizička lica ili firme u stečaju. Znači, koji neki objekat ili stambena zgrada ili bilo šta može da bude u stečaju i onda vas čeka beskonačni proces ili ovi čuveni zaštićeni stanari. Evo, čak ni vi u kolima kad smo diskutovali niste znali za to. To je jedan pravni fenomen koji postoji samo u komunizmu i u Srbiji. To su neki nadstanari koji imaju pravo na stanovanje da ne plaćaju kiriju zato što su emotivno vezani za stanove u koji su naseljeni naše stanove. Znači, njihovo objašnjenje da oni su tu već 70 godina, šta mi tražimo, oni su se vezali za tu imovinu. To je njihovo objašnjenje i sad mi te stanove koje nismo ni videli želimo da nas se vrati. To je opet zamjena teza kao ona tema za Šabac. Slično. Znači, recimo konkretno na primjeru stana. Vi dobijete rešenje da vas se stan vrati pod uslovom da imate sreće da se pravobranili što ne žele, onda imate još 2 godine i recimo nek prođe 10 godina vi dobijete vaš jedan stan, recimo više stanova, nije bitno, i to u nekom podrumu. Prvo šta vas šokira, ako i uspete da pogledate nekretninu, da uglavnom tu nema ni maltera na zidovima, ni utičnica, sve je povađeno, uništeno, znači do cigle. To je prosto neverovatno, ako uspete da dođete u stan. A ako postoje stanari, znači oni vas neće ni pustiti da kao vlasnik tog stana, što je red, dobar dan, ajde se upoznamo, oni odmah zovu policiju, vi ste agresori, lopovi. Znači, njih je država zaštitila tako da oni mogu u tom vašem stanu da ostane koliko žele, sad im je rok pomeri na 2026. godinu, znači ima slučajeva da se upoznaju stariju ženu ovde sa starog grada, koja živi kao podstanar, a ima veliku kuću na Senjaku koja je vraćena, ali ne može te stanare da
izbaci jer su oni, da kažem, imaju večito pravo. To je neverovatna stvar. I kad ja pitam, dobro, a čime su ti ljudi zaslužili da, recimo, ja kad bi teo da dođe da budem podstanar u Beogradu, moraju da plati kiriju 500 evra, struju. Znači oni ne moraju ni struju da plate, jer to plaćamo mi kao vlasnici i plaćamo i porez na te iste stane. Njime samo da živi i da uživaju. Tako da, vraćanje imovine, to priča zbog agencije sad, nije kad ste vi dobili rešenje i da ste vi dobili ključ tog stana koji bar ono što bi bilo pristojno da okrečeno belo, da ima, bar da ima WC šolju, ne mora da ima dasku, da ima slavinu, nešto osnovno. Ne mora ni parket da ima, neki beton dole. Jer te stanove kad su nam otimali imovinu su imali i parket i nameštaj, i sijalice, i utičnice, i zavese. Znači, kažem, goli zidovi. Znači, Golgota počinje tek kad vam se kao nešto vrati. I to ljudi kojima je nešto vraćeno znaju, koji su to vražili za poljoprivrednu zemlju. Jer vama, recimo, vrate njivu u kojoj ste idealni vlasnik sa državom. To se meni desilo. I sad, vi normalno odete u katastar, kako sad da se razdijelimo, pa ne može. Jer Ministarstvo poljoprivrede nije zainteresovalo, vi odmah dobijete porez da platite i ono kako se zove, taksu za odvodnjavanje. Da. I vi ne možete ni da izdate tu zemlju, ne možete da prodate ni da je obrađujete. Jer država kao nije zainteresovana. Znači oni su, to je strašno i to ljudi trebaju da znaju šta se nama radi. Za mene, a nadam se i za vas, sve je vraćeno nešto kad dobiješ ključeve od stana, kad dobiješ okočenu njivu koja je u urednom stanju, ja nisam poljoprivrednik, ali da ono nije đubrište neko, razumete, ako je to neki hotel ili nebitno šta da je, bar u urednom stanju. Znači, i po tome se vidi koliko u stvari ne postoji nikakva volja ni želja da se nama bilo šta vrati. Praktično ispada to, znaju ljudi kojim je nešto malo i vraćeno, da recimo konkretno u primjeru mene i moje sestre, mi imamo ogromne troškove, mi nemamo nikakav prihod na tih par stanova što su nam vratili, mi moramo da plaćamo porez. Mene je dočekala i sestru račun za struju od 1.200.000 dinara što ti stanari napravili u stanu. To je gospodin Dačić, veliki demokrata, pre, da mislim, 2017. doneo uredbu da ne prave stanari dugovi nego pravi stan. A valjda pravi dug. Oni ko živi. I, znači, praktično, zato imamo naše zahteve, da se jednostavno i za te sporne stanove, ako je ovoj državi bitno, ako oni narodu mogu da objasne da u ovoj državi postoje, mislim da u Beogradu ima 600 takvih zaštićenih stanara, znači koji praktično za žabe žive u tuđe, možda je to i državno dalje. Da se, ako je to u redu za ovu državu i za građane, da neko ima to pravo, da ne plaća kiriju, a da se ne zna, znači nisu to ljudi recimo koji su zadužili ovu zemlju, da je to, ne znam, Nikola Tesla, Mihajlo Pupin ili Milutin Milanković, nego su to, recimo, neki ljudi koji su u stvari bili partijski činovnici u ono komunističko vreme, Slobino, koji su pokupovali te stanove. Ali, što kaže, vraćam se na početak ovo priča, ali mi ni njih nećemo da isteramo, nego imamo jedan zdravorazumski zahtev da se zakon za crkve izjednači s nama. Znači, to je promjena jedne rečenice. Znači, treba izbaciti samo ono za crkve i verske zajednice delete i taj zakon da važi. Mi smo sve probleme rešili. I na kraju zaključujem da državi dalje ostaje 95% imovine koja nažalost nema kome da se vrati. Ako to nije dosta, eto, toliko. Hvala vam na ovako detaljnom obrazloženju. Recite mi, gospodine Petroviću, da li možda možemo da prenesemo iskustvo gledalcima, znajući da imamo dosta članova, dosta nekih porodica koje su ovde nacionalne manjine, a takođe su potražioci. Da li tu postoji neka dodatna diskriminacija prema njima? Da li kako se država odnosi prema njima? Da li možda to možemo malo da detaljnije prenesemo svima koji prate? Ja pripadam klasi nacionalnih manjina. Zato vas i pitam. Ali ne mogu da kažem ništa po tom pitanju da sam osjetio ili da sam bio oštećen ili barem do sada to se nije desilo. Ne mogu da kažem. Ok. Recite mi, gospodine Soro, sad kad bi se vratilo su vaše zemljište, kako bi iz vašeg uglednog, mladog i uspešnog poljoprivrednika vi unapredili i samu državnu ekonomiju, privredu? Šta to znači? To znači neka nova radna mesta, nova ulaganja, plaćanje poreza. Ajde da to sad malo sublimiramo i da zaista objasnimo ljudima da proces restitucije ne može da šteti državi i da državu vodi u minus, već da isključivo može da donese dobrobit državi i da državu vodi u plus. Jer imamo situaciju gde se strane
stranim investitorima daje po 10.000 evra za radno mesto, daju im se subvencije, daje im se besplatna zemlja, a našim ljudima se ne vraća ono što im pripada. Pa vidite ovako, samim tim, znači kad bi se povećala ta količina zemlje, naravno da ne može jedan čovjek to da sam obrađuje. Znači samim tim mora da zaposliš još nekoga, da ti to pomogne da radi. Pa taj bi imao platu, mora bi, znači, i tu da ga zaposliš sve da to bude regularno i to i treba da bude tako. Druga stvar, znači što kažete, i porez bi plaćali, pa i to odvodnjavanje, pa znači onda bi imali, mi bi s tom zemljom što bi radili, pa naravno da bi doprineli, država bi imala korist od te robe što mi imamo, a i država dalje ima koristi od toga, tako da bi to, naravno da ekonomija bi se podigla na viši nivo, da kažem tako, zbog toga, tako da ne znam šta da vam kažem, mislim. Ne bi bili u situaciji da uvozimo luk iz Holandije, krompir iz Albanije, ne bi mogli da jedemo naše proizvode, srpski proizvod, srpskog domaćina. Sve bi to drugačije funkcionisalo bilo. Naravno, pazite, ima, da budemo realni u svemu tome, ima i potražioca koji uopšte više nisu, znači nemaju veze s poljoprivredom. Sad tu naravno to, ali konkretno u našem selu postoji takvih koji žive jako, jako bedno. Baš zbog toga što im nije vraćeno to na vreme, pa i oni bi drugačije odmah, kvalitetni život bi imali da im je to vraćeno i da im se vrati. Tako da, eto, šta vam kažem, evo još jedan primjer zašto je dobro i da se vrati. Ne da bude socijalni slučaj ili ne znam šta već, a ima papire i potražuje. Da, i pogotovo jer se, eto, imamo sad situaciju da ste svi iz Vojvodine. Vojvodine je najplodnije zemljište u Evropi. Mi kada bi sve to vratili našim domaćinima i vodili neku domaćinsku politiku, Srbija bi mogla da prehrani više od pola Evrope. Recite mi, gospodine Petroviću, šta to znači, s obzirom da smo svi zaključili da se kroz proces restitucije koji ćemo ostvariti i kada sve to budemo vratili ljudima, doći ćemo do podizanja te srednje klase. Šta to znači kao civilizacijsko pitanje? Šta to znači za državu kad mi imamo tu srednju klasu? Pa znate i sami šta vam je srednja klasa. Bez srednje klase se ne može živjeti. Živeće jedan sloj stanovništva koji će živjeti, kako sad da kažem, ovako laički, bogovski, dok ostali će da budu na rubu, pogotovo i sa ovakvim klimatskim promjenama što se dešavaju, mislim da će biti jako teško. Srednja klasa je ipak srednja klasa i znate i sami kako je to funkcionisalo, toga je sad sve manje. Da, nažalost. Nažalost, tako jeste, ali pripadam toj klasi. Barem sam pripadao u stvari. Šta će se desiti u budućnosti, vidjet ćemo. U svakom slučaju, eto, kaže samo da je načinjena je nepravda, konkretno u mojoj familiji 2 puta. 2 puta su im oduzeli. Možete malo detaljnije da ispričamo tu. Pa šta da kako, ne znam koliko detaljnije da vam kažem. Znači oduzeto je zemljište tamo 45. kad je bilo prvi put. Posle 10 godina još jednom oduzeto je nešto od mašina, što je bilo, eto da vam dam samo jedan primjer, kad je moj otac u toj drugoj, što je bilo oduzeto, posle par dana kupio istu tu mašinu što mu je država oduzela. Je li to dovoljno da... Tuga i sramota. I dan danas, da vam kažem, ima tu mašinu. Baš zbog svega toga pozivam sve ljude da nam se priključe, jer ćemo mi ići i na tužbu za naknadu izgubljene dobiti. Ajmo sad, gospodin Vojislav, malo i tu da i uključite slobodno i vas Vojislav o tome. Šta to donosi ljudima tužba za naknadu izgubljene dobiti? Naravno, mi smo dugo razmišljali o tome, pošto je prvenstveno ideja restitucije da je uređena pre 30 godina, kada je i trebalo da se ne pre 20 ili pre više i ne znam, stalno je to pitanje odlagano. Jednostavno, presavili smo tabak. Sad mi govorimo o ovom zakonu koji je donet 2011, koji nama direktno napravio štetu ovim pričama kojima smo pokušali da objasnim da nam ništa nije vraćeno, da imamo to što je vraćeno, da imamo ogromnu štetu. Znači ja sam ovde u prethodnom izlaganju i napomenuo primer štete, znači onih 10.000 evra za struju, pa ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Znači naš zahtev je pored i ovoga da se ta šteta koja je nastala od 2011. pa do momenta donošenja
novog zakona nadokradi šteta i izgubljena dobit. Znači, jasno se to zna. Koliko je, ti znaš možda bolje, koliko je 1 hektar, recimo, druge klase zemlje arenda mesečno? Kod nas tu ne... Pa dobro, to nije na mesečnom nivou, ajde, to bi trebalo da se podeli na godišnjem nivou, zavisi, znate recimo, kako sad. Aproksimativno. Aproksimativno je to bilo otprilike da kažemo, hajde mi to u jutrima, da kažem tako, znači to je neki 57 ari, da 57 ari je jutro, je bilo neki 250 evra godišnje je to bilo. Sad ajde, s obzirom znate kako je to, malo su cene potiše gore, niko to ne računa da su inputi jako veliki i sve to otišlo u nedogled, ali ljudi koji daju to u arendu, naravno, uvek mu je malo, a nama koji uzimamo... Ali možemo da uzmemo da je 250 evra. Ali neko je okvir neki, ajde da kažemo 250, 300, nek bude... Evo, nek bude 300 i svako od nas može lepo da izračuna. Ako je to 10 hektara, to je, znači, 3000 evra, puta 11, 10 hektara puta... Pa do 1 hektar, na jutro, znači za hektar bi to bilo više. 9 jutara, ajde da kažem, 10 jutara, to je... 10 jutara, to je, ajde, 3000 evra. 3000 evra puta 10 godina, to je, izvinjam se, 30.000 evra. Koliko je kirija u stanu? U Beogradu, recimo, 300 evra, isto, aproksimativno se rekao, puta 10 godina, to je to. Znači, svako od nas je dužan da bi se istekli sliku o tome šta nam rade, ja bih zamolio sve da uzmu papir i olovku i to što imaju naprave takvu matematiku. Bar za tih 10 godina. I to je naš racionalni zahtjev, izvinite vi ako, ne znam, napravite neku štetu državi ili ne znam, u tom smislu ne platite račune, vam računaju dnevne kamate. Ovdje niko to ne spominje. Znači, nas agencija samo odlaže. Sad je opet biće za 4 godine. Pa to slušamo stalno. Iz tih razloga što su bezobrazni prema nama, što se prema nama ponašaju kao prema poslednjem ološu, mi zahtevamo da nas se isplati i ta odšteta. Znači, jednostavno, to važi za sve. Ako nekome se... Pa zamislite i sad zove... Često i to možemo vidimo kriminalci koji su i stvari pravi kriminalci, podleži godinu dana, pa mu država plati 100.000 evra, što kao nije bilo dokaz. Znači, to može da se nadoknadi šteta, a nama kao poslednjem ološu, kao kažete u ime naroda, da smo mi narod ili nismo, onda nek nam kažu da mi ne pripadamo ovom narodu, ako nismo ovaj narod, da kažu da smo Marsovci, da smo, neka nam kažu ko smo. Iz tih razloga, pošto mi za njih Marsovci i budale, zahtevamo da nam se isplati ta odšteta, izgubljena dobit ili to civilizovano. A sve se to, da kažem, i isplati na kraju. Ja sam i u prošloj emisiji svakoj kažem da je restitucija poštena privatizacija. Ali je to politički posle tim takozvanim demokratskim procesima izmenjeno, pa je to bilo se legalizuje prljavi novac, tako je to kod nas bilo i zato ta privatizacija nije uspjela. Prvenstveno se mislilo na restituciju, to je privatizacija. Jer, koja je logika? Hajde se svi zapitamo, pored sve ove naše priče koje govorimo, da bi vi obrađivali vašu zemlju, imate iskustvo, uspešni ste poljoprivrednici, ugledni domaćini koje sve, zašto vi sad dovodili neki Kineze ili Arape kod vas u opštinu ili selo, ili u Zrenjanin, šta će nama kineski investitori, arapski, ne znam, iz Bangladeša, smo mi svi glupi, to obraćam se kompletnom narodu, jer smo mi svi glupi, budale, Marsovci, jer smo mi ti u ime naroda ili nismo. A oni naravno, kad smo spominjali srednju klasu, pa nijedna ovakva vlast, a i opozicija, kakva je ta u parlamentu, ne želi srednju klasu, zato što je srednja klasa najbolji kontrolor vlasti. Onda to nije više vlast, nego su oni naši uposlenici. Onda bi biciklima išli tamo u parlament da smo mi srednja klasa. Mi onda lepo istavi račun, čekaj, pa ti ideš sa autom od 100.000 evra, s oproštenjem i na toalete, zašto bi to platiš, šta si uradio? Doveo si Kineze, Arape, mislim, ništa ja nemam protiv tih nacija. Oni se naprosto ne uklapaju u Vojvodinu. Da li se u Vojvodinu uklapaju Kinezi? Da li se mi uklapamo u Kini, u tim njihovim pustinjama tamo, ili u Bangladešu ili negde? Ne. Znači, vi svi vrlo dobro znate, to sam čuo od mojih predaka, da je poljoprivreda u Vojvodini bila na mnogo višem nivou pre Drugog svetskog rata nego danas, sa svom tom modernom tehnologijom. Su bili ozbiljni prinosi. Mi danas ispadne da vi, ono što je meni strašno, ja kad hoću da jedem pravi hleb, to ne postoji. Oni hleb koji mi kupujemo u pekari, pa to ne može se jedi. Pa to je strašno. Znači, oni su pokazali za ovih 20 ili 30 godina vlasti sa Miloševića da su nesposobni, i opozicija, i pozicija, i svi ti koji sede u parlamentu,
i njima se obraćam, znači čeka ih da izmene ovaj zakon već na jesen. Su pokazali da je njihov model privatizacije, njihovi modeli tih stimulacija od 100.000 evra ili 10 po radniku, nama to ne treba. Nama je dovoljno, mi nismo ni glupi, mi sebi smatramo neka nam vrate naše, mi ćemo na tome i bez nikakve njihove pomoći biti mnogo uspešniji od svih tih Kineza, Arapa i njih zajedno, a može mi naravno kao srednja klasa biti jako dobra kontrola, znači da se ne brinu toga da neće moći da se bahate više i da jedu šniclu od 12 dinara. Tako i cela ta, da kažem tako, novokomponovana država od 45. je nastala na krvi i otimačini. Zato su mi došli do ovog slogana očeto prokleto. I onda kako možemo da očekujemo neki napredak u budućnosti ako ne ispravimo prvo i civilizacijsko pitanje, to je pitanje imovinskog prava i ljudskih prava. Pa nisu naši stari džabe, to je jako stara, da kažem, sentenca oteto prokleto. To potiče ko zna, znači naši stari su bili mudri. I to je suština, znači, da na tuđem, znači nije tu samo, znači krv je pala odmah, ubistvom oko 100.000, ne zna se tačno koliko je najuglednijih ljudi, privrednika, čisto iz ideoloških razloga pobijeno, bez suđenja. Gde je tu, nije to samo krv, nego i znoj i rad, koliko je to generacijama stvarano. Mislim, kad mi pogledamo i ta sela, kako su izgledala i gradovi, i Bečkerek, recimo, kako izgledao, recimo, pre 80 godina ili 100, kako izgleda danas. Ja ljudima kažem, dobro, vi nekad razmišljate koje te, i to važi naravno i za Beograd, koji je najlepši grad, ali kad vi Bečkerek, znači, bio jedan od najrazvijenijih industrijskih, to su prelepe zgrade, koje se sad ruše, i onda dolaze investitori i prave, ne znam, Zrenjanin Hills, u centru grada, neka zgrada koja mora da bude brža, veća i bolja od ovog rugla tu, tako što su srušili Sava malo. Znači, naši preci su se pokazali, naši preci su bili velike mecene, donatori, bili su veliki ljudi, ostavili su nešto i to što su ostavili se vidi i danas. A ja pitam šta su ovi ostavili, mislim i Tito, a ovi danas da ne, ovi samo ruši. Ajde da vidimo rezultate. Mi govorimo o rezultatima i zato restitucija i sprovođenje povratka te imovine će nas vratiti u ta razvijena društva, a to ne odgovara lopovima. Isključivo lopovima ne odgovara, a ovim drugima koji su vučeni u taj lopovluk i kriminal kroz to što su otkupljivali naše, poručujem da se udruže sa nama i oni ostaju tu gde jesu. Čak su i dobro prošli ako su kupili stan za 700 maraka. Treba da su srećni. Da. Evo polako i da celo ovo druženje i emisiju privodimo kraju. Resim, gospodine Petroviću, poruku neko svima koju biste uputili za ukrupnjavanje, ujedinjenje i generalno da nam se pridruže u ovoj borbi i da svi zajedno dođemo do ostvarenja ovih zahteva. Šta bi se to poručili i ne samo ljudima koji su potražaoci, već celoj Srbiji? Prvo je volio da nas ljudi shvate da ova parola vaša oteto prokleto nije to tek tako, ko što kaže gospodin, tek tako izmišljeno. Znači, tu postoji pozadina svega toga. Ali, ko što sam rekao, mislim da to ne važi za sve. A inače, poručujem svima, ne samo nas što smo u procesu restitucije, da nas barem shvate, da razumeju naše muke, ako smatraju da su to muke. A drugih reči ne bi imao, ne znam šta bi rekao za sve ovo. Uglavnom, mislim da smo bili oštećeni još pre 50-60 godina i dan danas smo tako. To bi bilo najkraće što bi mogu da vam... Hvala vam. Gospodin Sovjet, također isto pitanje. Poruka jedna za kraj svima, ne samo potražiocima, već celo Srbiju. Već smo rekli, znači, u toku emisije, znači, treba ljudi samo da shvate da nam se pridruže, da nam pomognu, to što i gospodin rekao, znači ne treba nama ničije, nama da vrate naše, njima ostaje njihovo i znači da lepo svi zajedno da se borimo za ovo i da se završi više jednom s ovim, da što se kaže, da idemo napred i da se digne malo i ova država, ekonomija na malo veći nivo. Kažem tako. To je jedino rešenje. Vojislav je također i za vas isto pitanje. Moramo svi zajedno da radimo. Znači, svih nas 150.000, jer sada je vreme, nema odlaganja i ja očekujem već neke rezultate. Možda sam ja preveliki optimista, ali mislim da
našim buđenjem koje je počelo u poslednjih, da kažem, 6 meseci ili više, i tekako će doprineti da rešimo ovu situaciju, jer je i država došla u čor sokak zbog ovog. Imaće problem sigurno će imati problem ako ovo ne reši, a svima koji, da kažem, su korisnici na ovaj ili onaj način naše imovine poručuje da mi njih ne želimo da isteramo, da im pravimo bilo kakve troškove, i moli njih i u njihovom interesu i našim da nas se pridruže Srpskoj ligi, neka uđu u našu grupu Oteto prokleto, i da informacije ima od ljudi, pravih ljudi koji su u tom postupku, a ne ono što se servira preko medija, jer mi na kraju i njima poručujemo i na obveznice, obeštećenje poljubi ili ostavi, ne pristajemo samo na tržišnu nadoknadu u smislu supstitucije i zahtevamo da se obeštetimo za izgubljenu dobit u ovih 11 godina. Eto, toliko i hvala vam. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vama. Hvala vama. Poštovani gledaoci, pratite nas i narednog četvrtka u standardnom terminu od 20 časova. Naš serijal se zove Nasleđe naslednicima. Do tada svakog ponedjeljka takođe u terminu od 20 sati pogledajte emisiju koju će voditi gospodin Vladimir Lešić. Takođe tu ćemo razrađivati sa pravne strane sve ove članove u zakonu, a do tada u međuvremenu pratite svakodnevno i priključite se i pozovite vaše prijatelje da se priključi našoj Facebook grupi Oteto prokleto, gde svakodnevno šerujemo i izbacujemo sve informacije koje su svima potrebne. Takođe i pratite našu Facebook stranicu Srpska liga. Sve informacije se i tu nalaze. Kontaktirajte nas, javite nam se, proširite sve ove poruke vašim prijateljima, poznanicima, jer ovo nije borba samo ljudi koji su potražioci, već svih nas, jer je ovo rešenje jednog civilizacijskog pitanja koje već 70 godina ovde pravi problem. Hvala mi i vidimo se sledećeg četvrtka. Oteto. Prokleto.